Meni je to prepolju. Voda je odlična, možda bi trnao danas jedno. Izaš odavde kao? Ideš se gore. Biće kod crnatski ideš odavde. Ako? Sluči se pozadi, mano. Bolje. Šta je mjesto je? Čokoladni fuori. Žene mi ništa pitaju. Znači, neću ni ne žele da govaram. Samo da pričam nekim ljudima. Pitam ja ništa se dešava. Koliko? 3:10? Pa lepno. Tek 3:10. Ne treba da nikako je snimati. Ovo je ti tek. Tek. Žene mi je samo suport. Sve okupio je na nas. Svim stan i to. Tako, nemam pojma. Samo da izvedio. Jedan, da li mi ubije. Idem u auto. Še moje življe je bilo nepojno. To vam tako da zvatimo. Tek kad nešto ne možeš pored sebe zvatiš kako je bilo. Da, da. Koliko ću sad više ceniti sve. Svaki zagrade mame, tate se stavlja. Svaki trenutak se njim. To nisam neko znala da će. Sad znam. Vanju. Vanju ću da urane. Kako drugaricu ima. Samo čutiš. Šta te zanima? To ništa me ne zanima. Priči sam. Samo ženiti se ćemo sad. Ne slušam muziku tako ja želim.
proći je penalerke. Ja niti se vraćam na svom životu, niti. Imamo onaj novi koji smo želeli. Niti se vraćam na svom životu starom, niti imamo onaj novi koji smo želeli. Da si ga dovoljno želeo imak. Ti hoće da se vraćaš stari. Zanima ti dalje. Dalje rovariš, kopaš, istražuješ. Znači da nije bio tako loško što ti pričaš. Ne znam ni što si ga kvario kad je bio tako dobro. Mislim, mora to dobro. Da mi je bio dobro, ja ne bih kvario. Ne se spojimo više, kako tako? Ne, slušaj, nema da se nemaš biti. Ne mogu da se ne nema više živaca, Luna. Šest puta ušao i došao. Luna, ajde se i... Ti si samo trebao da budeš u snu sve vreme, to ti niko nikada nije. On nisi trebao da... To je nismo. Nismo se mi zbog toga razli. No, zbog mojeg riječi. Ostalo mi ja. Jes. Kad sam bio. Ali ja se vratio. Kad sam išao da budem u njoj, ja se vratio. Ti si meni od ove resale rekao što ja treba da povijestim. Kako sam? Pa hvala iz kola. Ali ne zbog toga. Pa ne, ja ne razumijem što ćeš da kažeš. Znači, povijem toj priče je da su ti punili glavu. Da li je uspojno? Znači,
nisu moje reči. Ona, ti si tako slušala druge stalno koje su drugi uspeo da utiču na mišljenje, na moje nije nikom uspeo da utiče na moje mišljenje. I sad mi je krivo što je ispalo da sam se ja promijenio. Ti se jesi promijenio. Ne prema tebi. Ja sam se promijenio. Prema sam sebi, ali da, prema tvojom sina, ali prema mene. Ali ti si prva se promijenila prema meni. Ali ja se nikad ne bi promijenio da se ti nisi promijenio. Okej, pravo si. Ja ne vidim sebe. Ja ne vidim sebe. Ali ti si skupila za sebe. Pa ti isto. Ti si skupila za sebe. Veruj mi da ono jutro poslom kratko da tebi nije da ti nisi isto osoba. Nisi isto osoba. Ja se nikad ne bih promenio da se ti nisi promenila prema mene. Nikad. I krivo mi je što ispadam sad ja da sam se ja promenio kao prema tebi, ne tebi. Nešto kao ne od tebe da je pomoći. Ja i to što sam Teško je čistim ljudima, oni drobe, drobe, drobe ovako. Tebi to ostaje u glavi. Tebi to ostaje u glavi. Još više me upalo, to što su mi sve vreme govorili. A ja tebi nikad ružno vidim da možeš misliti što si ti meni sve izgovorila. Viš onaj zadatak što si imala da kao da smisliš taj zadatak kao da raskinješ glavu. To sam onda bi pravila paru na mene. Nego, da bi dobila pesmu. Nisam, kunem ti se. Da bi dobila jebilom pesmu. Ne, bolilo me ovo za pesmu. Sara je rekla meni kao da bolje tu pesmu, kako da ti da daš. Meni je bilo dosadno. Kao da mislim nešto samo da se drmne malo. Jeste, užasno, pogrešao sam, bilo je ko retar neki, ali to toliko meni to bilo zanimljivo. Meni uopšte nisam. Pa znam. Sutra ujutro sam shvatala da sam ispala debila. Ne dobi su to na meni, kako si vozeća svojima, kao sam ti ćuti. Jo, kad se daš na drug sam meni, jo čovjek reč rekao nisam. Ali to se konstantno dešava i to su činjenice koje meni govore da si ti promenila prema meni, a ne bi ja prema tebe. A ja nisam. Ja nisam. Ti si ogorčena, ja nisam. I ti si, ja ti pričam za sebe. Ali ja tebi nisam nikad. Ali ti si drugačiji od mene. Tebi svaka čast. Ja sam ponosna što si ti tako, ali ja nisam ti. Dobro. Kako god. Ja smatram da sam ja pored svega toga uspela da budem jaka i da se borim za nas. Mene boliš sad, to mi je individualno, Mateo. Meni sad misle sam ja ispod prema tebi krenio, ne ja tebe. Kao nešto da sam nešto da se izgledam cijelo gdje tebe. Da se obio fake, da sam obio rami neki, ali znam kako da ne pismo. Ali mi ne znam što ti ja pričam. To imam prava svako da misliš tako doći. Dobro. Jer ja ustanem za tim stolom i kažem jasno i glasno sve, a ti ne. Šta kažeš jasno i glasno? Kažem. Da sam se ja promenio? Ne, kažem ja njega volim i to, a mi više nismo isti ljudi, to je to. Ljudi znaju šta ja mislim, a ljudi ne znaju šta ti misliš. Nagađaju. Jer ti čutiš i daješ da podbiraš. Ona kad god ustaneš i pričaš za tim stolom. Pričaš kao da sam ja tebi uništio svet. Nisi mi uništio svet, ali tako sam mi slomio srce. Što nisi sam? Ja tebi slomio srce. Moje srce je slomio. Tvoje srce je slomio, što je moje? Zato
što smo se rastali. A šta nas moji? Ali ja nisam žela da se rastali. Pa nisam ja žela, ko je žela? Ti si ono veče mene nažuci i pašaš da mi da plaćaš kod da te neko umrati. Ja, to su normalne reakcije. Zato što ti govorim da nemaš razloga, zato što... Ali ja tebi svako veče sam ti govorio, ja sam tvoj. Samo tvoj, nemoj da brineš, ja sam samo tvoj. Zbog toga sam ti ja rekao da nemaš razloga da plačeš. No, bespoš sam, pa nisam vam dedio to. A to ne žiš. Ma ja očekam, sve radim po... Ne, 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 vozi, aj. Ne, ne, vozi. To je bilo prelepo, ali mene to još više bolo, zato što nisam... koja ti priđa na te sagrane, kao što sam uvijek radila. Što si ti žela da budeš sam sa sobom, ja to razumem, ali to moja srca ne može da sklapi. Ti si moja navika. Ja ne mogu bez tebe za što da radim. Kako da se trudim, uvijek mi osjećam se kao da nešto fali. Ti ne misli da ne postoji stvar na svetu koja se mora raditi ispred? Ne kineš se. Ti sve, ti ideš iz krajnosti koja ne stane. Ne, uvijek neko ostane. Ali u ovoj situaciji mora neko da bude povijek. Možemo svi biti sami sutra da se volimo i da se budemo uvezi. Pa, to bi bilo besmisleno. Pa, moraš sad da se neko mora da bude povređen. Pa, ali već je povređen. Ja sam mislim da budem s tobom, što to nije jasno. Aj, zašto onda govoriš? Šta? Zašto onda govoriš to? Šta god je radi, nego će da bude povređen. Ne, nego, evo bi sad ja... I to što sam uradio što mi tebi je bila pesma. Nisi ti mene ti me povredio. Ja tebi sam prišao, znam sa što ti prišao i rekao da nemaš razloga da plačeš, da nemaš, da ne treba da plačeš. I ono što sam ti rekao iza kola da me zameriš iz 10 godina, skroz i to si skroz pogrešno to tumačio. A šta si treba da nemaš? Ajde, ja mi objasnim ti što ne razloga. Samo sam htio ti kažem da ti ja toliko želim dobro, da šta god da se desi bilo šta za 10, 5-10 godina, jedan šta god da se dogodi, kako god mišljenje neko da ti plasira o meni. Jer to nije istina, jer ja želim najbolje. Da mi ništa ne zameraš, zato što je, ako ti neko nešto kaže, prvo pitaj mene. U tom sam smislu ja ti kažem. Da mi ništa unapred ne zameraš. Zato ja za sve što radim imam objašnjenje. Ti si me jedinala 100 puta da zameriš stvari unaprijed. I na kraju kad ti ja objasnim, shvatiš da to... Bez vas, ali tako? Samo sam ti to rekao. U tom smjeru. Pa zato što... Ali dobro, kako vidim, ja razumem svako isto. Možda se ja nisam adekvat, pa što najbolje izrazio. Nisi to do vas mislim. Pa... Šta sam vičio, dobro? Ja znam što sam ja mislim, šta uvijek mislim. Ti da dam ove noa, ne dam ove noa. Šta god sam ti rekao? Pa za 8 mjeseci to mi mama rekla. Hvala sam tada mala više pošala, mogu ti drugače. Glavno se bolala gleda. Ovo se otrovalo lekoj. Kako sobra? Zato što oni mi jako su želeli. Pijava leko isto što i ti, i još dva leka u stavu. Ja znam jednom kad sam ja iz Češke došao, pio sam neki lek protiv bolova. Tipa kao što je ni mulit kod nas. Ona je babila taj lek bila, samo što nije umrla. I sad, a ništa nije jela. I pila je sve taj lek. Odjeli su. Ja noći danas kiput. Ja loša kad znam da smo ti jeli.
u mogućnosti da budemo to. To mi je lakše, ponim se da ne razgovaram s tom, nego da moram doživljeno pa to ne stane. Ali je tebi lakše, ne me te. Ne, ali lakše mi je, pa zato što to onda utiče na tebe. Na mene to ne utiče, ja nije moja žena.